Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jednu jako potresnu priču koja se desila 1987. godine. Naime, u noć, negde oko 20 časova, selo Karavukovo je bilo prosto prestravljeno kada su čuli jedan strašan krik, krik bola, krik očaja, krik nemoći i krik besa jednog oca koji je pored seoskog groblja pronašao leš svoje maloletne ćerkice. Ta devojčica koja je pronađena te večeri zvala se Ivana Salijević. A ko je zapravo bila Ivana Salijević? Ivana Salijević je rođena 1982. godine u mestu Karavukovo, koje pripada opštini Odžaci, kao jedna od ćerki porodice Salijević, zapravo od oca Džemaila i od majke Katice. Oni su živeli u zajednici sa svojim roditeljima i imali su 4 ćerke. Živeli su u jednoj sirotinjskoj kućici u kakvim, nažalost, živi ogromna većina Roma u našoj zemlji. Ova porodica je zapravo romska porodica, ali vrlo časna i poštena porodica. Džemail, koga su iz Milošte ljudi zvali Džemo, nije se libio nikakvog posla. Radio je svaki posao za nadnicu, išao je da bere i papriku, po kome je poznat ovaj kraj, zato što su inače stanovnici ovog kraja uglavnom došli iz Vranja i sa juga Srbije, koji je uopšte i poznat upravo po proizvodnji najkvalitetnije paprike. Tako je i Džemail, koga su iz Milošte zvali Džemo, radio u nadnici, kada znači nije bilo tih poljskih poslova, radio je građevinske teške poslove i radio je na železničkoj stanici istovar i utovar robe iz teretnih vozova. Radio je svaki posao kako bi zaradio koji dinar da bi prehranio svoju porodicu. Džemail je inače na posao odlazio jednim starim biciklom i bio je poznat po tome da kad vozi taj bicikl, govorio je: ne, ja danas ne pijem. Znači, nema šanse da popije ni flašu piva. I ljudi su se smejali: pa daj, Džemo, šta ti je, pa neće valjda saobraćajna policija da te zaustavi i da te natera na alkotestiranje. On je rekao: ne, radi se o tome da ja neću slučajno nekim svojim incidentom prilikom vožnje bicikla da napravim nekom čoveku problem u saobraćaju. I smatram da je Džemo bio u pravu. Džemova glavna parola i definicija je: ne treba se stideti poštenog posla, jer želim da samo poštenim radom hranim svoju porodicu i decu. I Džemo ne samo da je radio, on je završavao i školu. Vanredno je znači završio školu i upisao je jedan kurs za čuvara pruge. Naravno, prošao je sve bezbednosne provere, ljudi su sve najbolje rekli o njemu i on je položio kurs za čuvara pruge i trebao je vrlo brzo da počne da radi i kao radnik železnice Srbije. Bio je presrećan. Govorio je: sada sam ušao u državnu priču, imaću sigurnu platu, imaću sigurno mnogo više novca da bi priuštio svojoj deci da kupim i neke igračke, ali najbitnije je da imam hleb za ženu i decu. Pa, ako ostane i za koju čokoladu, bit će super. I Džemo je zbog toga bio presrećen. Njegova žena Katica bila je jedna patrijarhalno vaspitana žena koja je smatrala da muž treba da se poštuje kao Bog. Naravno, Džemo je to i zaslužio. On nikada nije maltretirao niti svoju suprugu,
niti svoju decu. I Katica je njega volela. Katica je inače bila domaćica i imali su 4 ćerkice. Najmlađa ćerkica se zvala Ivana, jer je Katica obožavala ovo ime. Naravno, Ivana je postala miljenica cele porodice. Znači, svi su je obožavali. I Džemo, kao otac, naravno, majka Katica, starije sestrice, a posebno baba i deda. Ivana je bila devojčica koja je imala gustu crnu kovrđavu kosu, krupne crne okice, uvek je bila nasmejana i volela je da se igra sa lutkicama. Znači, Džemo je kupio od njoj jednu prelepu lutkicu koju je ona obožavala i maštao je o tome kada bude počeo da radi na železnici, da odvede suprugu Katicu i svu decu železnicom za Novi Sad, da uđu u veliku robnu kuću i da kupe igračke kakve žele. A posebno je hteo da priušti Ivani najlepšu lutku, jer ju je kao najmlađu prosto obožavao. Neki njegovi rođaci su govorili: Džemo, izgleda da si ti ovako veliki švaler, čim ova tvoja Katica rađa samo žensku decu. On je onako u šali odmahnuo rukom i rekao je: ma nema veze, ne gledam ja to tako, ko ima ćerke, taj ima i sinove, jer Bog je tako hteo, neka su mi samo žive i zdrave. Nekim svojim prijateljima sa kojima je išao na taj kurs i na obuku na železnici, govorio je da mašta o tome da najmlađu Ivanu da u neke visoke škole. Šta je po tim visokim školama Džemo podrazumevao, to samo je on znao u tom trenutku. Čak je i Katici govorio: Ivana je od svih ovih naših ćerki, koje ja podjednako volim, nekako najinteligentnija. I voleo bih da ode da završi neku školu i da ima državni posao. Evo, vidjet ću sada kada budem počeo da radim na železnici kao stalni radnik, da uđem u neku prijateljsku vezu sa šefovima, pa jednog dana kada ona bude stasala, možda je ubacim i u neku školu koja je vezana za železnicu, jer državni posao je državni posao. Doduše, ako bude želela da radi na železnici i da završi njihovu školu, morala bi da ide za Beograd, a na kraju krajeva nije ni to loše. Ja mislim da će se ona dobro snaći u toj priči, zato što vidim po njoj jako je komunikativna i maštovita u tim svojim igrama, a primetio sam da je počela da sa babom čita neka slova i iz bukvara. Tako da je Džemo za svoju najmlađu mezimicu imao velike planove. I tog leta 87. godine, tu neku monotoniju ravnice, posebno u ovom kraju Karavukova, tačnije u ulici Ratka Pavlovića, gdje je živela porodica Salijevića, prosto je sve nekako odzvanjalo od graje dece, koja su se onako igrala u onim prašnjavim ulicama, trčala su bosa, nešto su se dovikivali, non stop je tu bila vesela graja, bilo je tu nekih kuca, maca na ulici, onda oni stariji malo dečaci i devojčice brali su dudinje za ove manje, svi su bili onako izmazani tim dudinjama, veseli i prosto su odavali utisak jedne onako dečice koja su razdragana, radosna i koja uživaju u svom detinjstvu. Stariji dečaci su igrali klikere, devojčice su se jurile tamo nešto sa njima kao hoće i one da igraju klikere. Ove najmanje devojčice su nosile svoje lutkice i pravile su im kolače od blata. U toj ekipi najmanjih devojčica koje su se igrale na ulici bila je i Ivana. Ivana je sa onom gomilom malih devojčica i dečaka učestvovala u nekim njihovim igricama
devojčice su znači glumile da su sada mame, nosile su one svoje lutkice, onda su jedna drugoj pozajmljivale lutke i to je sve nekako cičelo od graje, od pesme i to je trajalo od ujutru do uveče. A onda bi negde tamo kada počinje crtani film u 19 časova i 15 minuta izašla ili mama ili otac od te dece i u horu su onda počele mame da ih dozivaju imenima Šabane, Pero, Miko, ajde kući, onda povedite i sestrice, povedite i braću i dok su onako ulazili, brojale su ih da vide da li su svi tu na broju, nekada se desi da ima i neko dete viška, pa onda dok vide čije je, mislim, baš onako filmska priča, malte ne kao da se dešava negde na jugu Meksika. I ja obožavam sada da ne bude da nešto pričam u negativnom kontekstu, ja obožavam ovakvu sliku tih kvartova gde žive pripadnici romske populacije. Zato što su oni onako baš posebni, puni su radosti, puni su života, prihvataju prirodu na jedan zdrav, ljudski, a mogu slobodno reći i dečiji način. Njihov se život faktički bazira na tome da su bogati onoliko koliko imaju dece. I slobodno mogu reći da po tom pitanju mnogi ljudi mogu da im samo zavide. Zato što oni drugačijim očima gledaju na svet i uživaju u životu i po meni mogu reći da spadaju sigurno u one narode koji su najveseliji i koji najviše vole život. A posebno vole leto. Najverovatnije zato što su genetski poreklom iz nekih južnijih krajeva naše planete. I baš tako jednog letnjeg dana, negde krajem jula meseca, u ulici Ratka Pavlovića, prašnjavim putem, dovukao se jedan mladić, imao je jednu torbu, išao je onako baš kao da je prebijen, vukao se prosto ulicom, bio je premoren, sav prašnjav, znojav i pitao je gde je porodica Salijevića. Kada su ga pitali tu ovi stariji, dobro momče, odakle si ti, iz koje priče, zašto tražiš Salijeviće, rekao je da dolazi iz Novog Sada, da je čuo da se ona preudala za nekog od Salijevića i da je sada došao da vidi svoju bivšu maćehu zato što je ona bila jako dobra prema njemu dok je on bio dete i dok je ona bila udata za njegovog oca. I onda su oni rekli da dobro, sada ćemo mi da te odvedemo tamo gde je njena kuća, znamo tačno o kojoj je ženi reč i onda su vidjeli baš u tom trenutku Džemo je dolazio svojim biciklom s posla i oni su ga pozvali, Džemaile, evo došao je neki tvoj rođak. On je onako zainteresovan, prikočio svoj razrndani bajs, stavio ga je pored zida, prišao je ovom mladiću i rekao je dobro prijatelju, pružit ćemo onako ruku, naravno da se rukuju i da se upoznaju, kako smo mi to rođaci. Pa kaže, ja sam došao da obiđem svoju bivšu maćehu i čuo sam da je bila udata za nekog od Salijevića i rekao je ime čoveka. I Džemo je kada je to čuo rekao je da, znam, to je moja strina, ona je bila udata za mog pokojnog strica. Sada ću te ja odvesti kod nje. I onda su oni tamo otišli, Džemo je rekao, strina, evo došao je tvoj bivši pastorak da te obiđe, brine za tebe, kako si. Naravno, strina je izašla, pozdravila se sa mladićem i rekla je, Bože dragi, kako si porastao i kako si sada lep. Prosto ne mogu da verujem da je vreme tako brzo prošlo.
A ko je bio zapravo taj mladić? Taj mladić je bio Johan Drozdek, rođen 1956. godine, po nacionalnosti Poljak, i kao vrlo mali sa svojim ocem je došao u SFRJ nekim poslom i njegov otac nije hteo da se vrati za Poljsku, zato što se tamo jako teško živelo. Doduše, u tom periodu živelo se teško i kod nas, ali mnogo bolje nego u nekim istočnoevropskim državama. I Drozdek i njegov otac Poljak ostali su da žive u Novom Sadu. Njegov otac je, družeći se sa nekim isto Poljacima koji su stigli ranije tu, u jednoj kafani upoznao tada jednu prelepu mladu Romkinju, zaljubio se u nju, počeli su da se zabavljaju, a onda su i stupili u brak. Ona je postala Johanova maćeha, bila je jako dobra prema njemu i sve dok je živela u Novom Sadu, ona se i brinula za njega kao o svom detetu i kasnije kada se razvela od Johanovog oca, ona je upoznala jednog lepog i naočitog džambasa iz Karavukova i udala se za njega. To je bio jedan trgovac konjima. Inače, on je bio rođeni stric Džemaila Salijevića. I sada, kada je Džemo video kako je njegova strina prihvatila Johana, on je maltene Johana doživeo kao svog pravog rođaka. Maltene kao brata od strica. Rekao je, vidi Johane, pošto vidim da planiraš da ostaneš duže ovde kod strine, ako ti bude trebalo društvo, slobodno me pozovi da odemo do seoske kafane, do prodavnice. Ako ti bude šta bilo trebalo da mogu da ti pomognem, slobodno se pozovi na mene i zovi me. Tu sam za tebe. Onda su se oni pozdravili i Džemo je otišao svojoj kući. Po dolasku odmah je rekao Katici, naša strina je dobila sina, bukvalno je tako rekao, ona kaže, Bože Džemo, kako dobila sina, mislim, radi se o starijoj ženi, šta, o čemu pričaš? Pa kaže, stigao je njen pastorak iz Novog Sada i bit će tu kod nje celog leta. Tako je bar meni rekao. I Katica je rekla, dobro, ako smatraš da treba, pozovi ga nekad dođe kod nas na kafu i na čašu rakije, bit će mi drago da upoznam dečka. I onda je on rekao jednom Johanu, Johane, idemo posle kafane da upoznaš moju porodicu, i doveo ga je i upoznao ga je sa svim članovima svog domaćinstva koji su u tom trenutku sedeli u dvorištu. Tu su popili kafu i po čašu dudovače, a onda su se razišli. I posle toga Džemo je Johanu malte ne svakog drugog, trećeg dana znao da kupi i po kutiju cigareta. Video je da mladi Johan ne stoji dobro finansijski, na kraju krajeva znao je čim je došao kod njegove strine iz Novog Sada da tu nešto nije u redu što se tiče finansija. I generalno Johan se vodio kao mladić koji je bez posla. I strina ga je prijavila na toj adresi da bi Johan mogao da prima socijalnu pomoć. Jer tada trenutno nije imao posao i ničim se nije ni bavio. E sada, Johan je odudarao od svih tih prijatelja iz tog susedstva. Zašto? Zato što je bio plav, visok, malte ne ona klasična faca iz Poljske. Bio je mršav, star 30 godina, zapravo 31 godinu. Delovao je onako nezainteresovano za bilo kakav posao. Bilo je tu nekih poslića da se radi i na građevini i nešto na poljoprivredi, ali Johana generalno nikakav posao nije zanimao. Najviše je voleo da sedi ispred seoske prodavnice ili pored kafane i kada naiđe neko od poznanika koje je sada upoznao, očekivao je od njih da ga oni pozovu na piće, da mu daju koju cigaretu i faktički postao je onaj seoski grebator.
Naravno, njegova bivša maćeha, ona je od svog skromnog primanja davala taj novac koji on trošio na cigarete i na alkohol, tako da Johan je po meni bio jedan klasični seoski besposličar. Sada, ja ne želim da zalazim u taj deo priče oko prijave kada se prijavljivao, da li je postao bezbednosno interesantan i vođi sektora koji je dužio Karavukovo. Čim neko dođe iz velikog grada u neko malo mesto, policajac koji je zadužen za to selo, odnosno kome Karavukovo pripada u bezbednosnom sektoru, dužan je da sve zna o pridošlici. Čak i sa kim se druži, šta trenutno radi, kako se ponaša, da li je problematičan u kafani, da li je incidentan po bilo kom pitanju i da li je u stvari bezbednosno interesantan za policijsku službu. Da li je to vođa sektora radio i obradio, ja to sada ne znam. Ali, kako mi se čini, najverovatnije da nije bio baš nešto previše zainteresovan za pridošlicu koji se zove Johan Drozdek. Naravno, i svi ostali u tom kraju, u ulici Ratka Pavlovića, nisu se nešto posebno interesovali ko je zapravo bio u prošlosti Johan Drozdek i čime se bavio uopšte, da li je bio oženjen, da li je bio u armiji i ako jeste, koji je rod služio, u kom gradu i sve znači ono ostalo kako idu pitanja. Međutim, u ovom kraju gde je ordinirao Johan Drozdek, to nikoga nije zanimalo. On je bio samo interesantan mladim devojkama iz tog komšiluka gde je živeo. To je baš bilo onako puno tih mladih curica koje su se interesovale za njega zato što je bio lep momak i bio je plav. Sada, po njegovom ponašanju, nešto on baš i nije posebno bio zainteresovan za te devojke, bar nije pokazivao neko posebno interesovanje. Više ga je zanimalo piće i više ga je zanimalo da zna tačno kada Džemo dolazi s posla, da bi otišao kod njega, da se ogrebe za koji dinar, za eventualno kutiju cigareta ili možda za neku cigaretu i da tako popriča s njim i da mu kaže ajde vidimo se večeras na flaši piva i tako. I u celom tom njegovom besposličarenju prošlo je to dugo toplo leto 87. godine u Karavukovu. Došla je i jesen. Naravno, krenula je i studen. Hladan vazduh podrazumeva da treba da se pripreme i drva za ogrev, posebno po selima. Njegova bivša maćeha, ona je sada počela da prikuplja novac da bi kupila drva za ogrev, odnosno da plati ljudima da to dovezu, da izrežu, da slože. Naravno, tu se našao opet Džemo koji je pomogao svojoj strini i gle čuda, Johan, kada se bilo šta radilo, nije bio prisutan. Inače, sve te poslove oko cepanja drva, slaganja i sve ostalo su radili Džemo i njegovi rođaci, jer su smatrali da pomažu svojoj strini, ko što i jeste tako. Nekad bi pitali gde je Johan, ona bi rekla otišao je da prošeta selom i na tome bi se završilo. I došao je i novembar te 1987. godine. Utihnula je graja na sokacima, one prašnjave ulice su sada postale blatnjave zbog čestih kiša. Naravno, i dalje se po ulicama dešavaju neke dogodovštine predveče, znači dečica obično pred večeru izađu da bi se igrala i roditelji su ih sa odobravanjem i zadovoljstvom puštali da izađu na ulicu kako im ne bi smetali u kući, u kućnim poslovima. Jer tu je bilo porodica koje imaju 5 i više dece. A to su sve kućice koje imaju 1 ili 2
onih sobica i možete da zamislite kakva je to gužva kada se dečica nađu unutra. Jedan pravi haos, ali oni su u tome uživali i niko se nije bunio. Bitno je da sve funkcioniše kako treba. I u porodici Salijevića je funkcionisalo sve što bi se reklo po PS-u i po JUS-u. I tog 10. novembra 1987. godine desila se posebna radost u ovoj porodici Salijevića. Zato što je Džemo došao svojom biciklom kući, ušao je radostan i rekao je: imam radosnu vest, primljen sam u stalni radni odnos. Poljubio je svoju Katicu nekoliko puta i rekao je: ženo, od sada imamo sigurni državni hleb, primljen sam u stalni radni odnos da radim kao čuvar pruge, znači bit će stalno hleba i za tebe i za decu, a Boga mi, bit će tu i za koju igračku i čokoladu. I naravno, svi su bili presrećni. Takvu sreću nisu imali do tog trenutka, malte ne od rođenja male Ivane, pa do sada dok nije rekao Džemo ovu radosnu vest. Naravno, Džemo je namignuo svojoj Katici i rekao je: Bogu hvala, bit će tu sada i hleba za i više članova porodice, aludirajući na to da želi da njegova supruga rodi možda i sina do godine. I naravno, ona se nasmejala na sve to, rekla je samo neka je od Boga zdravlja, bitno je da si ti dobio stalni državni posao. I sve će ići kako treba i kako si planirao. U tom trenutku mala Ivana je trčala tu nešto po kući u sobi i rekla je: tata, kad ćeš da me provozaš na bicikli? I on je rekao: eto, sutra se vozimo ceo dan ako hoćeš, sada tata mora da ide posle nešto da završi, a ti idi i igraj se sa ostalom decom. I ona je sva srećna istrčala da bi se igrala sa drugaricama i drugovima, a ubrzo posle toga i Džemo je rekao svojoj Katici da mora da ode do centra sela da bi se video sa jednim svojim prijateljem i da se nešto dogovore. E sad, šta je Džemo trebao da se dogovori sa tim svojim prijateljem? Da li je to bilo nešto vezano za novi posao na železnici ili je nešto drugo bilo u pitanju, ja to sada ne znam. Ali, kada je Džemo krenuo oko 17 časova, već je u tom periodu počeo onako da pada onaj prvi mrak. On je onako krajičkom oka samo pogledao da vidi gde je Ivana, da li nije slučajno u nekom blatu i vodi, i onda kada je video da se ona igra sa drugaricama onako na jednom suvom terenu i zemljištu, on je samo odmahnuo rukom, okrenuo se i krenuo ka centru sela. I Džemo sreće Johana Drozdeka, koji mu je prilikom tog susreta potražio nekoliko cigareta i ako ima da mu da koji dinar kako bi kupio pivo u seoskoj prodavnici. On je rekao: Johane, nema problema, baš imam neki razlog da častim. Evo ti, ne za jedno, evo ti za 2 piva i evo podelit ćemo ovu kutiju cigareta. A ja ću kasnije u prodavnici da kupim i za tebe i za sebe po paklu duvana. Naravno, Johan, koliko je bio zainteresovan za sve to što ima on razloga da časti, nije ni hteo da ga pita koji je razlog. Možete da zamislite taj bezobrazluk, ali je sa zadovoljstvom uzeo one cigarete i to nešto novca što mu je Džemo dao. Stavio je u džep i rekao je: Džemo, imam još jednu molbu. Kaže: reci, Johane, ali žurim, stvarno žurim. Hoćeš li da mi daš tvoju biciklu da odem do susednog sela? Treba da se nađem tamo sa jednom devojkom. Kaže: daj, molim te, nemoj da me samo to pitaš, jer to mi je jedino prevozno sredstvo odavde od kuće do posla i ko Boga te molim više za biciklu, nemoj da me pitaš. Bicikl je stajao naslonjen
na zid od Džemove kuće, ali kada je krenuo, opet se obratio Johanu i rekao je: vidi Johane, nemoj slučajno da ti padne na pamet da uzimaš moj bicikl, jer to sam rekao i ostaloj deci, da on nije za igru, jer mi služi isključivo da bi išao na posao. Okrenuo se Džemo i krenuo ka centru sela. Toliko je bio zaokupljen susretom koji je trebao da se odigra između njega i čoveka koji ga čeka, da nije ni čuo šta je zapravo Johan promrmljao. A rekao je: vidi, zapamtit ćeš me za ceo život. Kamo sreće da je Džemo čuo tu pretnju, možda bi odreagovao na neki drugačiji način, ali on je otišao užurbanim koracima da bi se našao sa svojim prijateljem. I našao se. Tamo se zadržao, bogami, nekoliko sati. Počeo je i dnevnik. On je sedeo u kafani sa svojim prijateljem, popili su još po jedno piće i onda je Džemo rekao: moram da idem sada kući, jer me moji čekaju za večeru. Jer tako je i pravilo u mojoj kući, da nema šanse da niko u kući uzme parče hleba ako ja ne sednem za sto. Znači, to rade i supruga Katica, a bogami i ova starija dečica. Pa čak i mala Ivana počela je tako da se ponaša. Neće da jede dok ne dođe tata. Zapravo, to je taj patrijarhalni odnos koji se primenjivao u porodici Salijevića. Poštovali su, znači, glavu kuće i nisu hteli niti da ručaju, niti da večeraju dok ne dođe domaćin. I naravno, Džemo je platio račun koji je imao u kafani, ustao je i užurbanim koracima je krenuo ka svojoj kući. Ušao je, poželeo je svima dobroveče i prijatnu večeru, seo je i rekao je: pa dobro, gdje je Ivana? Jer primetio je da fali najmlađe dete. Katica je rekla: pa mislim da je još uvek tu napolju sa decom. Džemo je izašao i prvo šta je primetio, da na zidu njegove kuće, što nije primetio prilikom dolaska, primetio je da nema bicikla njegovog. Odmah je pomislio: onaj ludi Johan je uzeo biciklu i otišao je u susedno selo da se vidi sa tom nekom devojkom. Ali sutra ću ja da mu održim lekciju, danas neću da se nerviram, jer ne želim da kvarim raspoloženje u kući, koje je veselo zbog njegovog primanja u stalni radni odnos, i nije hteo da kvari večeru svojoj porodici, naravno, svojim lošim raspoloženjem. I otišao je do jedne devojčice koja je tu stajala sa drugaricom i rekao je: da li si videla slučajno Ivanu? Kaže: ne, nisam je videla, evo tu sam skoro sat vremena, ja sam nešto kasnila, malo sam kasnije izašla i uopšte nisam videla Ivanu. Tu se Džemo onako malo uplašio, počeo je da viče, ne u smislu da se uplašio da se nešto desilo Ivani, nego je mislio: otišla je sada u komšiluk kod nekog i sada tamo večera sa dečicom od tog komšije, i dok je ja sad pronađem po komšiluku ima da prođe sat vremena. Mislim, to se nekada kod Roma u principu i ne gleda. Ako je došlo komšijsko dete, selo je sa drugaricama i sa društvom da večera, to se sve podeli, a onda neko od članova domaćinstva posle dete odvede kući. I on je rekao: ako je i ne nađem do 9 sati, valjda će je neko i dovesti. I sad on ide od komšije do komšije, niko nije video Ivanu. On počinje da je doziva: Ivana, Ivana. I onda je neko čuo to njegovo dozivanje, izašao je i rekao: stani Džemo, jel ti to tražiš svoje najmlađe dete? Kaže: da. Pa kaže: pre nekih 2 sata ja sam video Poljaka Johana kako je odvezao tvojom biciklom. I tu se sada odjednom Džemo prosto onako prepao, prebledeo je.
postao je beo kao mleko. Osjećao je da mu se nešto steglo oko srca. Prosto nije mogao da priča. Počeo je da muca. I rekao je tom svom komši, molim te ko brata, posudi mi svoj telefon, moram hitno da pozovem policiju. Kaže, zašto pobogu da zoveš policiju? Zato što osjećam da se nešto strašno desilo. Mojoj maloj Ivani. Odmah su ušli u kuću, Džemo je njegovim telefonom pozvao policiju, rekao je da je jedan njegov poznanik tu iz sela koji živi kod njegove strine, biciklom odvezao u nepoznatom pravcu njegovu ćerkicu koja je u tom trenutku imala samo 5 godina. Nepunih, znači 6. I policija je rekla, dobro, evo upravo krećemo ka Karavukovu, sačekajte nas u centru sela, ali počnite da tražite devojčicu. Možda je negde pala, možda su oni biciklom pali pored puta, možda se nalaze u nekom kanalu. I naravno, posle toga, Džemo je rekao susedu šta mu je dežurni policajac rekao, izašli su, Džemo prosto nije mogao da priča, ali komšija je pozvao sve komšije, izašli su stariji muškarci, kad kažem stariji, svi oni od 20 godina pa naviše, i uzeli su baterijske lampe, zato što je već pao mrak, i krenuli su da traže devojčicu. I naravno Johana. Usput su naišli i na jednu ženu koja je rekla, nisam sigurna, ali kada sam se vraćala iz prodavnice, mislim da sam videla biciklistu kako vozi na bicikli malu curicu i da su otišli u pravcu groblja. To kada je čuo sada Džemo, totalno je izgubio ovaj glas. Nije mogao da progovori ni reč. Samo se znojio, naravno komšija od koga je telefonirao, bio je pored njega, rekao mu je, Džemo, nemoj se plašiti, to je sigurno sve u redu, pa na kraju krajeva Johan živi kod tvoje strine, vi ste kao rod. On je samo klimnuo glavom i rekao, daj Bože da je tako. Otišli su, znači, do groblja, prošli celo groblje, nisu ništa našli što bi bilo sumnjivo, mrak je već uveliko pao i nisu odmah primetili da je pored jednog bagrema naslonjen bicikl. Tek jedan dečak koji je imao tako 15-16 godina, on je viknuo, čika Džemo, eno tvog bicikla, i uperio je baterijsku lampu u tom pravcu. I kada su bili na 10 metara od bicikla, Džemo je pustio krik iz svojih grudi kakav se može čuti samo u horor filmovima. Taj krik je čulo celo selo. O njemu u Karavukovu pričaju i do dan danas da ništa strašnije nisu čuli. Džemo je počeo da trči, klekao je i uzeo je u naručje telo svoje ćerkice Ivane, koja se nalazila na jednom proplanku, na travi, i bila je polugola, znači donji deo tela, nogice su bile gole i glavica ovog deteta je bila sva krvava, a njena prelepa, crna i tršava kosica bila je sva slepljena od krvi. Jedan čovek od tih ljudi koji su krenuli u potragu za malom Ivanom klekao je pored Džema, uhvatio ga je rukom čvrsto za rame i rekao je, Džemo, ostavi devojčicu, sada će doći policija, ne smemo ništa dirati dok ne dođu oni. Njoj sada nema pomoći, jer čovjek je stavio i ruku na grudi devojčice i shvatio je da nema otkucaja srca i da devojčica ne diše. Zapravo da je mrtva. I ubrzo, nekih 15 minuta, posle tog događaja, dolazi i policija. Počinje da se radi uviđaj, pronalaze 2 metra od devojčice u travi i jednu ciglu koja je bila velika i bila je sva krvava. Shvatili su da je devojčica zapravo ubijena tom ciglom, a kasnije obdukcijom i detaljnim uviđajem utvrdili su da je devojčica prvo ubijena ciglom,
a potom mrtva silovana. I dok je trajao uviđaj, Džemo se odjednom izgubio. Znači, nestao je. Tu je bila gomila ljudi koji su stajali i posmatrali kako policija radi uviđaj i neko je rekao neka dođe Džemo ovde, zapravo Džemail neka priđe, otac deteta. Shvatili su da Džeme nema. I sada se svi pitaju pa gde je Džemo? I znali su gde je Džemo. Džemo je otrčao do sela u nadi da će pronaći Johana da bi ga ubio. Tako je kasnije i izjavio policiji. Međutim, da li na njegovu sreću, a rekao bih da, na njegovu sreću, on nije našao ovu bitangu koja je ubila, a potom silovala njegovu mezimicu, Ivanu Salijević, koja je u tom trenutku imala 5,5 godina. Taj 10. novembar 1987. godine ostaće upamćen po ovom nemilom događaju ne samo u Karavukovu i u Sremu, nego bogami u celoj Vojvodini i Srbiji. O tome su pisale sve novine. Odmah te iste večeri Radio-televizija Vojvodine je dala vanredne vesti i rekla je da se traži lice koje je staro 31 godinu, da se zove Johan Drozdek, da je iz Novog Sada, ali sada sa mestom prebivališta u Karavukovu i da je isti počinio teško krivično delo ubistva i da se, ako se bilo gde zapazi, odmah prijavi policiji da bi se preduzelo njegovo lišavanje slobode i privođenje pravdi. I dok su svi sada pričali u selu, jer više niko nije ni spavao te večeri, gde bi mogao Johan da se krije, neki su predlagali da se organizuju i one seoske patrole u nadi da će ga negde pronaći u nekoj ulici ili sokaku sela. Neki su dali predlog da se obiđu i okolni salaši, što je policija rekla da se ništa ne preduzima do ujutru, jer su se plašili da možda Johan slučajno nije naoružan, jer im je neko javio iz policije da se radi o licu koje je i ranije imalo problem sa zakonom. I naravno, dok je trajala ta organizacija potrage za Johanom, negde oko 6 časova ujutru u policijsku stanicu grada Sombora ušlo je lice koje se predstavilo kao Johan Drozdek. Bio je sav izmazan od blata, mokar od znoja i prosto je bio pogubljen od straha. I rekao je dežurnom policajcu: ja vas molim da me sada uhapsite i da mi stavite lisice, jer ja sam nekog ubio u Karavukovu. Naravno, policajac je već znao šta se desilo u Karavukovu, odmah mu je stavio lisice, obavestio je svog komandira da je pristupilo lice koje se predstavilo kao Johan Drozdek, ali da kod sebe nema ličnih dokumenata i da on nije siguran da li se radi zapravo o tom licu ili o nekom licu koje ima možda psihičkih problema. Jer, kako je i sam rekao, lice deluje toliko preplašeno da nisam siguran da li je pri čistoj svesti i da li govori istinu. Naravno, po dolasku komandira, a i operativaca koji su stigli i iz Novog Sada, odmah je utvrđeno da se radi o Johanu Drozdeku, starom 31 godinu. I da je zapravo on to lice za kojim se traga zbog krivičnog dela ubistva. I ujutru, negde oko 10 časova, vanredne vesti Radio-televizije Vojvodina javile su da je Johan Drozdek uhapšen u Somboru i da je osumnjičen za krivično delo ubistva maloletne Ivane Salijević, stare 5,5 godina.
Naravno, nacija je bila u šoku. Kada su čuli na koji je način ova devojčica ubijena, a kasnije i silovana, to je izazvalo takav bes u celokupnoj javnosti da je prosto cela nacija kiptela od besa i tražila je linč Johana Drozdeka. Naravno, on je bio na sigurnom u istražnom zatvoru grada Sombora. I sada, kada je objavljeno da je Johan Drozdek uhapšen i da se nalazi u zatvoru, jedan od meštana sela koji je tog dana bio u lovu i koji se vraćao iz lova, rekao je da je negde oko 18 časova video Johana Drozdeka kako izlazi iz jednog žbunja u blizini groblja i kako navlači pantalone. U tom trenutku je lovac pomislio da je Johan vršio veliku nuždu i okrenuo se na drugu stranu. A ona zbunjenost koju je Johan imao na licu, lovac je prokomentarisao: Johanu je sigurno bilo neprijatno što sam ga video, pa je onda napravio tu neku bezveznu ludačku grimasu. I rekao je: da sam znao šta je Johan uradio, ubio bi ga iz puške. I posle je rekao i Džemi, zapravo Džemailu: Džemo, da sam znao šta je uradio onaj ludi Johan, ubio bi ga kao najgoru zver. Jer ovo što je on uradio ne bi uradila ni jedna divlja zver. Ovo je nešto najmonstruoznije. I naravno, posle svega toga, tužilaštvo je pokrenulo suđenje Johanu Drozdeku. U toku suđenja Johan Drozdek je priznao krivično delo koje mu se stavlja na teret. Rekao je da nije bio pijan, da je devojčicu odvezao u pravcu groblja sa namerom da je siluje, zato što njen otac Džemo nije hteo da mu pozajmi bicikl. A pošto ga je devojčica znala, on je istu pozvao i rekao je: vidi mala, ako hoćeš da te provozam biciklom tvoga tate, kupit ću ti veliku čokoladu. I naivno dete, koje ne zna još uvek šta je laž i šta je ljudska zloba, onako prosto od sreće je blistalo, iz njenih krupnih crnih okica se videla sreća što će dobiti čokoladu i što će se voziti na očevom biciklu. Jer ono je Johana Drozdeka zamišljalo kao svog rođaka. I ono zapravo sa svojih 5 godina nije ni znalo da može da očekuje neko zlo od bilo kog. Zapravo, kao dete smatralo je da odrasli su zapravo dužni da štite i da čuvaju decu od bilo čega. I tako ona je sela na bicikl, na onaj ram, i Johan ju je odvezao u pravcu groblja. I kada su bili blizu groblja, po Johanovoj priči, Ivana je počela da ga moli: čika Johane, molim te, nemoj da idemo blizu groblja, strah me je groblja. I onda je počela da plače: molim te, vrati me, strah me je od groblja. I Johan joj je onda udario jedan šamar preko usta, stegao je rukom za vrat i rekao je: umukni, nemoj više da plačeš ili ću ti sada otkinuti glavu. Nesrećno dete je od straha zanemelo. Johan ju je vozio još nekih 100 metara, a onda je pored onog kobnog bagrema stavio bicikl, devojčicu je uhvatio za kosu, odvukao je na udaljenost od 10 metara od bicikla, tu je naišao, zapravo spotakao se na neku ciglu koju je uzeo u desnu ruku i svom snagom je počeo da udara nesrećno dete po glavi. Kako je kasnije izjavio na sudu, zato što ga je strašno iritiralo njeno plakanje. On ubija to jadno, malo stvorenje koje još uvek ne zna za ljudsku zlobu i nakon toga vrši protivprirodni blud
iskrnavi ovo malo i nevino telo. Ja prosto sada ovo dok pričam, zamišljam tu sliku i zamišljam sebe da sam bio u situaciji policajaca koji traži Johana Drozdeka, kako bi postupio. Ko zna, ali bolje da ne pričam o tome. Johan Drozdek je bio na sigurnom, u zatvoru, suđenje je trajalo po nalogu suda, izvršeno je i sudsko medicinsko veštačenje na psihijatriji u bolnici za takve slučajeve u Beogradu i ustanovljeno je da je Johan Drozdek stabilna osoba, znači da je psihički sasvim normalan i da je bio svestan onoga što radi u trenutku izvršenja krivičnog dela. Dok traje sve to, ta priča suđenja i svega toga, bol u kući porodice Salijevića ne prestaje. Oni su svoju mezimicu sahranili na lokalnom groblju, baš na tom od koga se devojčica najviše i plašila na svetu. Takva je sudbina. I roditelji su bili prosto izgubljeni od tuge. Imali su osjećaj kao da će umreti. U jednom trenutku su doživjeli najveću sreću i najveću bol. I to od čoveka koga su prihvatili kao rod najrođeniji, koga su u jednom trenutku i duvanili i davali mu novac za džeparac kao da je student, zapravo to je sve radio Džemo, otac ove nesrećne i ubijene devojčice, smatrajući da time pomaže ovog mladića dok ne nađe neki posao. Ali, kao što je kasnije pred sudom izjavio, jednom zver, uvek zver. I rekao je da je napravio kobnu grešku, što je istog čoveka prihvatio kao svog najrođenijeg i što nije tražio od policije da proveri ko se to doselio u kuću njegovog pokojnog strica i ko to živi kod njegove strine. Uvek je govorio da to nikada sebi neće oprostiti do kraja života. I to je nekoliko puta izjavio u toku suđenja. Suđenje je trajalo godinu dana i 14. marta 1988. godine Johan Drozdek je osuđen na 2 kazne. Osuđen je na 10 godina zatvora za protivprirodni blud i silovanje maloletne osobe. 10 godina je onda bila najveća kazna za to krivično delo u Republici Srbiji, a za krivično delo ubistva osuđen je na kaznu smrti streljanjem. Naravno, odbrana po službenoj dužnosti uložila je žalbu na ovu presudu, tražili su naknadna i specijalna veštačenja da bi dokazali kako je Johan neuračunljiva osoba, jer su u svom obrazloženju rekli da ono što je on uradio ne može da uradi normalna osoba i da je on zapravo za lečenje u bolnici zatvorenog tipa. Urađeno je još jedno veštačenje, međutim i to veštačenje je potvrdilo njegovu uračunljivost i Johanu je Vrhovni sud potvrdio prvostepenu presudu i Johan Drozdek je osuđen na kaznu smrti streljanjem i čekalo se izvršenje ove kazne. Naravno, o ovom slučaju štampa je puno pisala. Onda se pojavilo u javnosti ko je zapravo i bio Johan Drozdek. On je bio višestruki povratnik u silovanju. Imao je nekoliko zatvorskih kazni za silovanje. Zadnja zatvorska kazna je bila zbog silovanja jedne starije maloletnice, koju je odležao 3 godine u KPZ-u Mitrovica. Zatim je imao 4-5 kazni zatvora od po par meseci ili godinu dana zbog teških krađa. Znači, radilo se o čoveku koji i tekako treba da bude jako bezbednosno interesantan
za službu. Javnost je posle ovog događaja predlagala da se uvede posebni javni registar seksualnih predatora, tako da bi građani mogli da znaju u svakom momentu kojim se doselio u komšiluk, da li je manijak ili pošteni građanin. Nažalost, ovo ne samo da tada nije usvojeno, ti registri ne postoje ni do dana današnjeg. Naravno da je šef bezbednosnog sektora preduzeo operativnu proveru za lice koje se doselilo iznenada na njegovom području, imao bi na uvid kompletni njegov dosije iz kaznene evidencije i generalno bi ga stavio pod prismotru. Jer policajac, kada radi svoj posao, on može biti dobar ili loš policajac. Dobar policajac nije onaj policajac koji kada prilikom obilaska svog sektora pronađe recimo izgubljeni novčanik i vrati ga, odnese ga u dežurnu službu i prijavi. To nije dobar policajac. To je pošteni policajac. Ako recimo prilikom obilaska svog sektora vidi da se neko dete ili čovek davi u reci, iskoči i spasi ga, to nije dobar policajac. To je hrabar policajac. I tu treba da se pravi razlika. Dobar policajac je onaj policajac koji zapravo ima najveći broj napisanih operativnih službenih beleški. Zapravo informacija o bezbednosno interesantnim licima sa njegovog bezbednosnog sektora. Ja mislim da sam bio apsolutno jasan kada sam bezbroj puta rekao da je potrebno vratiti starog dobrog pozornika. Period kada se desilo ovo ubistvo bio je period pozornika koji su radili, ali očigledno su bili zaokupljeni i nekim drugim aktivnostima i nije ih možda zanimalo ko se to doselio tamo u komšiluku gde žive neki veseli ljudi, gde se zaista više i ne zna šta se dešava, ko dolazi, ko odlazi i mislim da je to velika greška. Ne bih to nazvao diskriminacijom, ali slobodno mogu reći jednim krajnjim nemarom. Jer upravo ti ljudi koje možda neko smatra nedovoljno interesantnim da bi se njime bavio, zapravo mogu biti izvor itekako dobrih informacija, koji su jako bitni za bezbednost ne samo tog mesta, nego i čitave države. I koji mogu doprineti rešavanju nekih teških krivičnih dela koja su napravljena ne možda u tom mestu, nego možda na nekom drugom mestu, ali od tih lica koja su se iznenada tu baš odjednom doselila i rešila da obiđu svoju tetku, strinu ili maćehu iz detinjstva. Salijevići se, kao što sam rekao, nikada nisu oporavili, posebno majka Katica. Ona je za svojom mezimicom kopnela. Rodila je ona svom Džemi još 2 dece. Rodila je devojčicu koju je nazvala po svojoj miljenici Ivana. Rodila je i sina koga je nazvala po svom voljenom mužu Džemailu. Međutim, nikad se nije oporavila od gubitka svoje voljene Ivane. Ona je govorila da samo čeka trenutak kada će zver koja je ubila njeno dete biti streljana. I taj trenutak je došao 14. februara 1992. godine. Čuvari su ušli u ćeliju Johana Drozdeka i rekli su mu da će sutra ujutru u 8 časova biti streljan. Da ima pravo na poslednju želju, u smislu večeru koju želi da mu naruče iz hotela, da može da dobije kutiju omiljenih cigareta
da može da popije čašu omiljenog pića, da može da dobije, da pročita časopis neki, da ima pravo na 5 minuta razgovora telefonskog sa nekim ako to želi i ako zna njegov broj. Međutim, on je rekao da nema nikakvu želju, ne želi ništa posebno, samo želi da popije nekoliko kafa kako bi ostao budan. I dok je čekao izvršenje smrtne presude, rekao je da se nikad nije pokajao što je ubio malu devojčicu, jer ga je strašno nervirala zato što je plakala. Ujutru, 14. februara, izveden je predstreljački stroj koji je bio sastavljen od 8 policajaca koji su došli iz raznih sekretarijata unutrašnjih poslova iz cele Srbije i podeljeno im je specijalno oružje, tako što su 4 puške imale bojevu municiju, a 4 su imale ćorke. Izveli su Johana Drozdeka ispred streljačkog voda. Oni između sebe nisu znali ko je zadužio oružje sa bojevom municijom. Stajali su 12 metara udaljeni od osuđenika, iza koga je bila posebna zavesa za skupljanje metaka. To je takozvana neprobojna zavesa, da ne bi došlo do rikošeta. Gledali su se oči u oči, a onda se ispred osuđenika postavlja takozvani paravan, tako da ga policajci koji vrše streljanje ne vide. Oni samo vide uokvireni jedan kvadrat koji je veliki 50 sa 50 centimetara. To je tačno kvadrat koji ide na osuđenikove grudi. To je takav materijal da osuđenik vidi policajce, ali policajci ne vide njega. I na datu komandu svi pucaju u taj kvadrat. 4 metka je pogodilo Johana Drozdeka u grudi, on je pao, zatim dolazi zatvorski lekar koji proverava da li je isti mrtav ili nije. Kada ga proglasi mrtvim, postupa se po daljoj službenoj radnji i naravno javnost je obaveštena da je tog 14. februara 1992. godine izvršena smrtna kazna nad navedenim osuđenikom. I bez obzira što je Katica Salijević na svet donela 2 nova života, tuga za njenom mezimicom nije prestala u njenom srcu i ova žena je umrla od tuge. Ona se sada sigurno nalazi gore u raju sa svojom mezimicom, dok dželat njene Ivane, nadam se, sada gori u paklu. Ja ne znam šta reći, ali posle ovoga što se desilo jednom detetu, retko da koje majčinsko srce može da se pomiri sa takvim gubitkom. I njen otac krivi sebe zašto se uopšte i družio sa Johanom Drozdekom i zašto ga je prihvatio kao rođaka. Kaže da ga danima, odnosno noćima i noćima sanja kako ga sreće u centru sela, kako ga hvata, kako ga vezuje sajlom, koju kasnije kači na svoj automobil koji je u međuvremenu kupio i onda ga po cele noći vozi 100 na sat. I tako ga je bezbroj puta sanjao. Neka njegova zla sudbina bude pouka svim ljudima da obavezno provere ko im to dolazi u komšiluk, a posebno ko im dolazi u goste. Jer ako pamtite nekog malog Johana dok je bio dete, dok je bio, znači, dobro dete, to ne znači da to dete nije u međuvremenu izraslo u jednog velikog monstruma i da će možda unesrećiti upravo one ljude koji brinu o vama i koji vas vole. Ovaj događaj ne smemo zaboraviti, pre svega zbog male Ivane. A
događaj koji se desio, odnosno streljanje nad osuđenikom Johanom, ostaće upamćeno kao poslednje izvršenje smrtne kazne u Republici Srbiji. Sada mnogi zagovaraju povratak smrtne kazne nad nekim osuđenicima, odnosno nad nekim zločincima koji izvrše ubistva nad trudnim, recimo, ženama i nad decom. Ja ne znam šta vi mislite, dragi prijatelji, u vezi toga, ali voleo bih da u vašim komentarima čujem mišljenje da li ste za vraćanje smrtne kazne za ova teška krivična dela i za slično krivično delo kakvo je počinio Johan Drozdek i da li bi ta kazna uticala na smanjenje krivičnih dela ubistva nad ženama i nad decom. Jer nalazimo se u jednoj epidemiji femicida i ubijanja dece. U očekivanju vaših komentara ja vas pozdravljam do sledeće čudne priče. Stop svakom nasilju!